pametnija od sebe bio sa Aleksandrom, najnormalnije se ponašao. Ali to nije Filip, to nije Žrića, to nije on! Nijednom se nije izredirao, nijednom nije napravio haos. Pa čekaj, cijeli život treba udarat ovdje i pravi haos. Pa ti bi to htio, pa to bi ti htio. Pa zato što je vidio da se zaljubuje. Vidio da se zaljubuje. Nije htio. Ovdje se Aleksandra nije ponizila. Ne, ovdje se Aleksandra nije ponizila. On je nju ponizio, a ona je ostala dostojanstvena. Mnogi to misle. Ona je ponižena. Ponižena, tako je. Ljudi, ajde da čujemo Aleksandru Malu, čuli smo vas. Ima ko ponižena, ko je ponižena. Ja te sada pitan ko je ponižen ovdje. On ili ona, ko je ponižena? Ona, pa što je prišla za neku? Dobro, ljudi, ne možemo vi u tuđe ime da pričamo. Aleksandra, da li smatraš da si se ponizila? Da li smatraš da si koliko toliko dostojanstva u odnosu na druge devojke zadržala? I nemoj da budeš ovako skromna. Ne, neću. Situacija jeste... Situacija jeste kritična. Ajde da čujemo. Sačekaj, pa nema potrebe, meni bilo ko ovdje razopira što će da pričamo. Situacija jeste takva kakva jeste, da, sramota me je svega, Mića malo ovako priča jer je ljut na mene, da, ja da sam bila pam, dobro, Mićo, stani čoveče, polako. E ovo je prijemato, znači, ona mora da shvati da je svaki put na isti način urađena, pa šta je to, možda ona to se radi namjerno, što sam ugledam, možda mi to ne znam, kao što sam zaljubio troša. Aj, molite, zobiđi Miću. Dobro, isto što sam želela da kažem, da, moja greška što sam prvi put prešla preko onog njegovog cirkusa koji je napravio na moju slavu. Znači ti priznaješ tvoju grešku? Da, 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 pa naravno da priznajem i svesna sam svega toga, ali prosto u tom trenutku ja sam... Ja možete video bez sufliranja, ja nisam idiot, ljudi. Ne treba mi... Nije mi to trebalo, ne priliči mi sve ovo. Kajem se zbog cijele priče. Naravno imam emociju prema njemu, ali proći će ni on bogom dan, jel tako? Ima ovdje još 6 mjeseci, pa ću se nekako posvetiti nekim drugim stvarima. Već sad sam malo bolesna, pa sam na garnituri, inače sam se vratila na svoje mjesto. Okay. Tu ću se zezati sa ljudima, dobro sam. Ja sam stvarno izašla iz cijele ove priče. Ja znam da će ljudi komentarisati sve ovo, i prosto jer sam akter svega toga, ali ja zaista kada sam ušla sa njim u vezu, ja nisam znala da će se to tako odviti. Imala si čistu da, ja emociju. Sam znala da je Filip ženskaroš, ali nisam znala da će ovakav cirkus napraviti. Prosto ja sam njemu povjerovala kada mi je pričao da se zaljubio. Rekao mi je da me voli. Da ima emocije. Da, rekao mi je da me voli. I ti kažeš, eto imamo crno na belo otvoreno priznanje. Pa neću da lažem, da. Ja sam njemu povjerovala u sve to i stvarno nisam zamišljala da će ispasti takav cirkus i svega toga. Jer nekako on je ušao i kasnije i delovao mi je kao da je malo sazreo i pričao je da je bio kod njegovih. I slatko reči. Naravno, pa mislim. Da, da. Još pogotovo kada si slab na nekoga. Tako da nisam bila svesna da će ovako nešto da se desi, da sam bila svesna, verujte mi, da se ne bi upustila u sve to. Isto, još nešto, zaista ja sam svesna toga da bilo kakva komunikacija sa Filipom mene degradira kao ličnost, tako da gazila bi samu sebe kada bih progovorila sa njim, a ne pomirila se s njim. Ništa od toga apsolutno neće biti, niti ja to želim, niti on to želi, niti me zanima šta on želi. Ja kažem, povlačim se iz cijele te priče, neka se njih 2, 3, 5, kogod raspravljaju i svađaju oko njega. Ma mene to ne zanima, zaista. Nije mi tu mesto. Nije mi tu mesto. Pa dajte da je pustimo. Nije mi tu mesto. Prosto nisam za takve stvari, ja sam to i pričala. Nije mi tu ništa interesantno. I eto, ja njemu zaista želim sve najbolje. Neka nastavi svojim putem, neka bude sam ili neka bude sa kim god. Od mene neće da živjeti nikakva peckanja, možda eto kada... Eto, desit će se verovatno nekada da uđemo u neku raspravu za stolom, ali i to ću izbjegavati maksimalno. Tako da, generalno ogradila sam se. Dobro, ti sada niti bezbolne provokacije, niti devojke neke, mislim, otvoreno te provociraju i ponižavaju. A ne, isto što je meni jako čudno. Isto što je meni jako čudno. Da bi ponizila Milicu da nije, a ne da bi nju pohvalila, ja majo. Znaš što je meni čudno isto, Ivana? Njih dve se kao svađaju ovdje u magazinu, im baš Anđela i ja komentarisale, njih dve pričaju kao da su najbolje drugarice. Tako da mi je i to isto jako čudno sve. Ali dobro, da, puše s dele cigaru zajedno. To su neke... A mislim da je to pakt protiv... Pa ne znam. Aleksandra, jesi rekla ti u In magazinu? Ne znam. Jel rekla ona u In magazinu? Nije ni bitno više. Uglavnom, ja se ograđujem od cele te priče. Ali priznaješ da imaš emociju. Da, pa naravno. I on priznaje prema tebi. A čekaj, rekla ona u In magazinu? Da bi otišla na more ili negdje s nekim drugim momkom s polja.
Ne. Kad će pitao? Ne. Ne. Da je najveća strast nekim momkom iz spoljnog sveta. Ne, vidiš Majo kako lažeš. Ne lažem, postoje emisija. Kada je bilo ono sa kim bi on odmutao, kaže ona, da li to leka Milice, malo taj dečko nije tu, ali ko je najveća strast? Da. Ona je rekla momak iz spoljnog sveta, jedan nije Filip. Reče, bilo je pitanje, sa kim bi otišli iz zadruge, valjda na pusto ostrvo, ne znam, i zna se šta se tamo radi. Ja sam rekla ni sa kim. I onda sam izabrala Filipa zato što sam eto bila sa njima, da se mogla, verujem, i ne bi ga ni izabrala, jer me je sramota cijela te priče. Ali si rekla da ti ne viša strast nekim ovom spolnog sveta? Ne, nije bila strast. Nego ljubav ili tako nešto. Digne cara zato što su one podigle pa da ne bude pači. Ne, Mentor je s njim imala seks. Tamni muškarac, to je bilo. Ali tako je, šta je rekla? Tako mi ti... Neki kao nešto najfatalnije, najfatalnija ljubav. Naravno da neću podići Filipa cara zbog situacije u kojoj se... Pa ti sad Duinat ne bi njega navela. Ne, naravno, ne bi navela nikoga iz zadruge ovde. Navela bih nekog momka od spolja sa kojim nikad u životu nisam bila i to mi je neka neostvarena ljubav. Eto. Dobro. Ne, kakve nove ljubavi? Mesul Milica, ja sam za to da budu Mesul Milica, Maja i... Kako mogu da bude? Ne, to je stara. Dobro, hvala, idemo dalje, idemo. Sve kontra. Ok, ja još imam. Sve kontra.